Čeda moja draga i odgojena mnome, evo znano je svima vama kako Bog svojim promislom postavi mene da vladam nad vama i kakvu u početku nađoh upropašćenu zemlju. I pomoću Božjom i presvete vladičice naše Bogorodice, koliko sam moći imao, ne lenjih se, niti mira sebi dadoh dokle sve ne popravih. I Božjom pomoću pridadoh vam i u dužinu i u širinu, što je svima znano. Sve vas, kao i svoju decu, odnegovah, evo do sad, i naučih vas kako da se držite pravoverne vere. Mnogi inoplemenici ustaše name i napadoše me kao pčele saće, ali imenom Gospodnjim protivljah im se i odoleh im. Tako i vi, čeda moja draga, ne zaboravljajte učenja svojega pravovernog zakona, mnome ustanovljenog. Jer ovoga držeći se, imat ćete Boga za pomoćnika sebi i presvetu Gospođu Bogorodicu i moju, ako i grešnu molitvu. A sada otpustite mene, Gospodara svoga, s mirom, da vide oči moje spasenje, koje je spremio pred licem svega sveta, na otkriće narodima i u slavu vama, pastvi mojoj. Jer vidim kako je sve što je čovečije tašte, kako neće preostati posle smrti, ni bogatstvo, niti će sići slava, jer kad dođe smrt, sve ovo uništi. Zbog toga se uzalud trudimo, kratak je put kojim hodimo, dim je život naš, para, zemlja i prah. Za malo se javlja pa brzo propada, zato je uistinu svetaština, jer je ovaj život senka i san i ni za što se ne ceni svaki zemaljski, kao što rekoše knjige. Kada sav svet stečemo, onda se u grob selimo, gde su zajedno carevi i ubogi. Zato, čeda moja draga, pustite me odmah da idem videti utehe Izraeljeve. A ovoga imajte umesto mene, sina moga Stefana, koren blagi koji je izašao iz utrobe moje, i njega posađujem na prestol u državi Hristom mi darovanoj. A ti, čedo moje drago, pasi ovoga moga Izrailja i staraj se o njemu, vodeći ga kao Josif jagnje. A vi zajedno, Stefane i Vukane, sinovi moji, nemojte zaboravljati mojih zakona, reči moje neka čuvaju vaše srce, jer će nam se tako pridati dužina života i godine života i vladanja. Milostinja i vera neka vas ne ostavljaju, privežite ih o svoj vrat i napišite ih na ploči srca svojega i naći ćete blagodet. I pomišljajte na ono što je dobro pred Bogom i ljudima, uzdajte se svim srcem u Boga, a nemojte se veličati svojom mudrošću. Na svima svojim putevima znajte da vam putevi treba da budu pravi, pa vam se noge neće spoticati. Nemojte se mudriti sobom, nego se bojte Gospoda i klonite se svakoga zla. Tada će biti isceljena vašemu telu i odmora kostima vašim. Poštujte Boga od svojih pravednih trudova i dajte mu prvine od svojih pravednih plodova, da bi se ispunile žitnice vašem mnoštvom pšenice, a vaša točila vinom tekla. Sinovi, ne očajavajte kad vas Bog kazni, ne klonite kad vas izobliči, jer Bog kara onoga koga ljubi i bije svakoga sina koga prima. Blažen je čovek koji je našao premudrost i onaj smrtni koji je video razum, jer je bolje nju kupovati nego li skrovišta zlata i srebra. Skuplje od dragog kamenja njoj se ne protivi ništa zlo. Slatka je svima koji joj se približuju. Sve drugo drago nedostojno je, jer dužina života i godine života u desnici su njenoj, jer su u levici njenoj bogatstvo i slava,
Iz usta njenih izlazi pravda, zakon i milost na jeziku nosi. Putevi su njeni dobri putevi, a sve staze njene u miru. Ona je drvo života svima koji se drže nje i naslanjaju se na nju kao na Gospoda tvrda. Jer ja vam ovu zapoved dajem, da ljubite brat brata nemajući nikakve zlobe među sobom. Ovome, kao i od Boga i od mene posađenom na moj presto, ti se pokoravaj i budi mu poslušan, Vukane. A ti, Stefane, koji ćeš vladati, ne vređaj brata svojega, nego ga poštuj, jer ko ne ljubi brata svojega, Boga ne ljubi. Bog je ljubav. Po tom ko ljubi Boga, neka i brata svojega ljubi, jer na tom je sav zakon, apostoli, o tom naučiše, mučenici tim venčani biše i proroci to slave. I tako, ako ustete da me poslušate, zemaljska blaga ćete uživati. Ako ne htednete i ne poslušate me, oružje će vas pojesti. Neka vam je, sinovi moji dragi, mir od Gospoda Boga i spasa našega Isusa Hrista. Duh Božiji neka počiva na vama, ukrepljujući vas i zaklanjajući od svih vidljivih neprijatelja i upućujući vas na put mira. Mir budi i vama, vlastelo moja i boljari. Mir budi i vama, mladići, koje vas pitah od rođenja matera vaših. Mir vam budi svima, stado Hristovo razumno, koje mi Bogom bi predano i koje pasavši nepovređeno sačuvah kao pastir dobri, dušu svoju polažući za vas. Zato vas molim, čeda moja draga, bogati i ubogi, stari i mladi, držite se učenja mojega, oca vašeg. Boga se bojte, cara poštujte, crkve prosvećujte, da bi one vas prosvetlile. Episkope slušajte, jerejima čast odajte i budite smerni prema monaškom činu, da bi se molili za vas, a vi, imajući među sobom pravdu i ljubav, ne zaboravljajte milostinje. I blagodat Gospoda našega Isusa Hrista i ljubav Boga i Oca i učešće Svetoga Duha neka je sa svima vama. Amin.